vidi ko čovjek bez nogu i ruku. Skloni bre tu pušketinu. Ne brinite, puška je zakočena. Tata, pukla guma. Izvinite, slučajno, bila je prazna. Napolje. Nisam hteo, pa možda napolje. Napolje! Vico! Pa stvarno nisam hteo. Napolje! Vozi, Miško. I da nisam sklonio cev, razdobi mi glavu. Bože, hoćemo li stići živi? Ako ni od čeg drugog, ja ću umreti od gladi. Ja sam gladan.